Miloš, ja sam u uvodu ovog razgovora tu na Keju, ako je to Kej, snimio jedan prostor, jednu liniju od Nišave do bazena i onako sam za sebe, rekao bih, ili za Piroćance, da nažalost sve počelo se politizuje, pa i to. Nekako je u životu postalo važno da se ne zavisi ni od koga. Pa mi je onda palo na um, to sam i sa Nešom malo komentarisao, malo preporukama, da se napravi neki kanal od Nišave do kupališta i da se onda zatvore vrata svim onima koji bi da politizuju, a širom otvore vrata Piroćancima da se kupaju. Pa evo, počet ću razgovor sa tobom, negde pola šest, nema nikoga, ovde su ljudi koji su platili da drže kafiće, momak i devojka se kupali, upravo su otišli, ti i još nekoliko tvojih saradnika. Tako je, ne znam ni ja odakle priču da krenem, eto danas smo probali sa pošto imamo taj problem je očigledan i bili smo svesni tog problema i još i na početku, na prvom razgovoru sa direktorom sportskog centra Nenad, njegov zamenik Filip i Ljubomir, svi smo bili na sastanku i svi su bili svesni da ćemo doći do ovog problema kakav trenutno imamo. Tako da on se, nažalost, kažem, obestinio da nemamo vodu za prelivanje i voda nije adekvatna za kupanje. Očigledno da nije dovoljno od četvrtka do nedelje da mi imamo vodu u bazenu, tako da kad ne budemo imali vode za prelivanje, nažalost, Piroćanci nemaju uslova, osim, kažem, reke Nišave, nemaju gde da provedu tople dane. Ajde da tehnički to objasnimo. Šta to znači? Do četvrtka, koji je to period? Od četvrtka do nedelje, koji je period? Od četvrtka ujutro od 10 sati kreću ustave da rade na akumulacionom jezeru i onda treba vreme dok se napuni akumulacijono jezero, dakle mi imamo prelivanje za naš bazen. To je znači 2 sata otprilike i dok se napuni voda koja... Odakle vi imate vodu za naš bazen? Tako je. Tako da odatle posle toga kreće da se puni bazen i trebamo još jedno 4-5 sati, tako da je četvrtak. Jeste dan kada kreće da radi akumulacijono jezero, to je hidroelektrana, ali mi tek u četvrtak uveče imamo pun bazen i sa vodom za prelivanje. Kažem opet, ali i sa hladnom vodom. Tako je. Tako da mi imamo od četvrtka do nedelje pun bazen, čista voda, ali veoma hladna. A od ponedeljka do četvrtka imamo malo topliju vodu, ali opet voda nije adekvatna za kupanje. Kažem, sa dubine... Od ponedeljka se pojavljuju te proklete alge i šta sve ne, i onda ljudi kažu, a neću da idem, nije dobro. Tako je, voda je bakteriološki ispravna, ali u suštini vizuelni utisak je takav da gde ima algi gore nego na jezeru. Nažalost, to je tako. To je tako, pravi se stajaća voda, jezero se zabari, po znacima navoda, tako da, nažalost, eto, takve situacije, i mislim da će takva situacija biti cele sezone, nažalost. I šta je hidroelektrana promenila u svom režimu, slučajno ili namerno? Sad ja to ne mogu da kažem, ne znam, ja sad pričam... Ja kad bih mogao da kažem... Tako je, ja sad pričam neke stvari, ja ipak... Ne, šta su promenili, šta je bilo ranije od ponedeljka, kako smo imali vodu za celu nedelju ranije? Mislite na prethodne godine? Da. Na prethodne godine, pa imali smo vodu u akumulaciji non-stop. Znači, voda u akumulacijonom jezeru je bila puna non-stop, i plus tamo se zagreva voda u akumulacijonom jezeru i dolazi ovde već topla voda. A sad više nije tako? Sad nije tako, nego voda dolazi direktno sa Zavojskog jezera, tako je, gde ona dolazi ovde u naš bazen na nekih 10-11 stepeni, 12 stepeni. To će reći da od ponedeljka do četvrtka hidroelektrana ne ispušta vodu? Od ponedeljka do četvrtka mi nemamo vodu u akumulacionom jezeru. Upravo to, ne ispušta, odnosno ne daje vama vodu. Tako je. A zašto? Zato što oni ne rade? Pa sad, eto kažem, priča je takva da je prvo, postoji razlog jedan, a to je koridor 10, da se Nišava mora da ima... To je relativan razlog, mi smo pitali, neki od ljudi iz koridora ne znaju za taj razlog. Tako je, to na kraju se tako ispostavilo. Eto, druga stvar je, nema se potražnja za proizvodnjom električne energije i tako dalje. Tako da ja zaista nemam neke info, mislim, ja mogu da pričam laički, tako da ono što znam tačno i što je provereno,
to je to, mi nemamo vodu od ponedeljka do četvrtka, nažalost, kažem, kakva goda je priča, greota je da Pirot i Piroćanci nemaju gde da provedu tropske dane, velika greota. Vi tragate za rešenje, danas ste pokušali da nešto uradite? Jesmo, da li, eto, ja kažem opet, sve dalje što se svodi na to održavanje nivoa vode, sportski centar je isključivo odgovoran. Danas smo probali sa pumpama iz reke Nišave da dovedemo taj neki kontingent vode koji je dovoljan da se održi nivo koji je trenutan na bazenu, a to je ispod naravno prelivanja, eto možete posle i da vidite, i da smo uspeli to da održimo za jedan dan sa pumpama, mislim da bismo spasili ponedeljak do četvrtak. Ali, nažalost, to je potrebna ozbiljna, verujem, i mehanizacija, nije to dovoljno samo jedna pumpa, tako je, to su potrebni par komada za tako nešto, kažem, to je veliki već i izdatak i problematika i to je nešto što je iznad nas. Dali smo sve od sebe na čelu sa direktorom Nenadom, trudimo se, ali na kraju krajeva ipak nama je osnovna stvar da mi imamo sezonu uspešnu, ne samo mi, nego kažem, pričam u ime svih Piroćanaca, da imamo vode za kupanje, tople i kvalitetne ispravne vode, potrebno je da imamo vodu u akumulacionom jezeru. To, nažalost, eto, vidimo da nije moguće, razlozi, sad opet kažem, to treba da se pitaju ljudi iz hidroelektrane, jer nije umesno da mi pričamo o tome, to treba da odgovaraju ljudi, mi smo odgovorni ovde za bezbednost. Znači, sportski centar... I organizaciju. Tako je, na čelu sa direktorom Nenadom i zamenikom njegovim Filipom, pa onda i preko mene i šefa spasioca Milana Jovanovića i svih spasioca, preko higijeničara, čuvara, redara i tako dalje, mi smo svi ovde za organizaciju i za kontrolu, pardon, i za bezbednost pre svega. Znači, to je naša obaveza, a sad voda koja dolazi ovde ili je ima ili je nema, to pitanje nije za nas. E sad, mi smo danas zvali smo danas Ljubomira Stojanovića, rekli su da je danas na odmoru. Da li su time vrata zatvorena i svaka nada raspršena, ne znam, to ćemo videti dalje. Tek, treba reći da je sportski centar, da je lokalna samouprava, da su ovde uložena sredstva, da ima ovde vlasnika kafića, da su i oni uložili sredstva, da imate skoro 20 službenih lica koje ovde rade. Tako je, sve to što ste rekli ispravno i tačno, ja zaista ne znam kako će biti, eto, imamo priliku da gledamo pun bazen, barem ako je toliko voda hladna, pa ne možemo da se kupamo od četvrtka do nedelje, od ponedeljka do četvrtka je kakva priča, takva je, šta da radimo, i svi mi ovde imamo svoje ulaganja, bilo koje prirode, da li to vremenski, da li to fizički rad, provodimo vreme ovde non stop, ja sam eto tu od 8 do 8 i tako da non stop smo tu, gledamo da vidimo, da sredimo tu situaciju, ali očigledno da je to malo teža priča, tako da vidjet ćemo šta će biti. Kažem, nažalost, nije to gubitak sportskog centra, daleko od toga, to je gubitak grada Pirota. Gubitak za Piroćanca. Tako je, tako je. Ajmo do bazena. Ajmo.